Hvala ti što si došla. Hvala vama što ste me pozvali. Opa! Možda mi je falilo prvo da popijem jedno pivo. Dok se radi, nema pića. Evo, izvolite. Evo, aj možemo mi da popijemo. Pa red bi bio, ja mislim, zaslužili smo. To je to. A, Ne bih se ja bunila ni da ste me u kuhinju poslali, znate? Ček, da vidimo šta smo upecali. Pa je ovo! Moram ovo malo brže. Izvinim te, ali ne može. Gdje nađo ste ovu kuvaricu, da mi je znam. Kada je prvi put da ulazi u kuhinju, što je ovo? Koliko je ovoj ženi značila pomoć naša, toliko je i meni značio današnji dan. Dobila je pažnju, a ja sam dobila neku novu emociju koju do sada nisam osjetila.